Skočiš, kad dalje budeš više, bit ćeš okrenut na glavnički. I ovo će ti ići na rano, na samo. Mi ćemo je zaustaviti kad ono bude dovoljno brzo da ti možda je hvatiš. Ti jedna je hvatiš, tačiš je za ovo ovo. Tako, samo za taj žut, ali bit ćemo slobodan, ovo ćemo sada maknu. Ovako, znači samo zakačiš, on će biti otpučao. Zakačiš i samo ovo zatvori. Vidiš, taj zatvučan, ko to uradiš? Daš mi znak, mi krećemo ti dižanje. Samo drži ovu vrtu ispred sebe, ovako, ne moraš da se uglašiš. Samo je drži i nogi skupi. Ne bi palo uže, nije ili desno, ne bi izrađu nogu. I vratit ćeš se brzo, sjedeći položaj i tako ideš. Može? Super. Test the winch first. They've already tested once, but small. Yeah, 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 okay. Why not? Tension on. Okay, it's working. Where do you know? Thought so. Me too. Just a sec, mate. Okay, have it. I my phone in my pocket. Okay, check one. Check more. Check two. Check two. Check three. Check two. You're freaking the bit. Ho! Ti ćeš malo. Odlično. Nema veze, nema veze, tako i treba. Odlično. Treba ni tako. Koga gledaš? Nema ni da. Može. Samo gledaj pravo. Pravo levere. Širi ruke. Ne mogu. Širi. Ajde, brate! Vi je pusti čovjeka, evo. Svini ruke! A ti skači, glava ide prva. Možemo? Baš srce. Ne, glava. Znači, mogu se. Može, idemo na tri, baš. Ajde. Jedan, dva, tri, skok! Čak! Ajde vidimo ovo nešto. Pa kam palo. Bravo! Evo je majstore! Evo je Neću više ni jedan gledat.